Svaka prava domaćica dobro zna kakav treba da bude najbolji deterđent za sudove. A neke od nas mogu takav deterđent i da naprave. Za najbolje pranje najviše aktivnih materija. Idealne gustine. Efikasan i u toploj i u hladnoj vodi. Tako snažan, a tako nežan za ruke. I uvek savršenog mirisa. Napravljen za sve nas. Spin. Vidi se razlika.